Informisao sam vas o svemu. Kao što smo videli, sa ukupnim uspehom možemo biti zadovoljni. Ja se izvinjavam, zakasnila sam. I na kraju da podvučem, oni koje sam imenovao u teškom su položaju. Biću otvoren. Vremena je ostalo veoma malo. Od vas očekujem da učinite sve što možete. Vi od mene možete očekivati dobru volju i maksimalnu objektivnost. Međutim, sentimentalnosti, gledanja kroz prste, bolećivosti, popustljivosti, familijarnosti neće biti. To od mene ne očekujte. A mogu li nešto da pitam? Sastanak je završen, gospođe. Pa znam, ali ja sam zakasnila pa nisam čula o čemu se radi. Žao mi je, treba biti tačan. Mene upravo čeka druga obaveza. Zahvaljujem što ste došli i što smo razgovarali otvoreno. Do viđenja. Imate li par minuta vremena za mene? Mislim, kada sam već došla. Žao mi je. Žurim zaista.